Sa mnom je mlada Maša Cvetković, plivačica plivačkog kluba Lako Lubara Lazarevac u Lazarevcu. Dobro jutro i dobro nam došla, Mašo. Dobro jutro, hvala. Evo, naši Valjevci su imali prilike da te vide već i ranije ovde na našoj televiziji, uvek sa povodom. Ti si neko ko je evo tek šesti razred, je li tako, 12 godina? Mislim, imam 11 i po, tek krećem sada u septembru u šesti razred. Izvini, molim te što sam ti podigla tih pola po šest meseci. Pa nije, sve jedno. Šalim se, naravno. Plivaš za Lazarevac, inače si naša Valjevka odavde. Tvoji neki počeci bili su naravno ovde u Valjevu. Kad je to bilo? Zašto u plivanju? Pa počela sam pre jedno 5 godina, kad sam pošla u prvi razred, sa 7 otprilike. Počela sam ovde u plivačkom klubu Varis, trenirala sam i balet i tenis, ali mi to baš nije išlo, kako da kažem, i onda sam prešla na plivanje. Plivanje se pokazilo kao da imam talenta i kao da mi baš dobro ide. Nije kao, moram reći, da ga zaista imaš, dokazala se. Da, imam, naravno. I ja sam onda nastavila da idem u te... Sve sam se pomerala u starije i starije grupe, dok nisam došla kod Bana. Kod Bana sam trenirala 3 godine i kod njega sam tih 3 godine jako imala to, kako kažem, dobrog rada. I nakon toga sam otišla na državno. I postizala si već neke određene uspehe, ili tako videla si da si ozbiljan talent. Da. I nakon sam otišla na državno prvenstvo, gde sam imala jako dobre rezultate. To je neko prvo veće takmičenje o kome pričaš sada, je li? Da, to je već, mislim, bila sam ja 2017. na državnom prvenstvu u Bečeju, na kojem sam plivala sa devojčicama 2006. godištem, ali tu sam bila među... A ti si, ajde da pojasnimo, ti si 2007. Ajde, nekim bude lakše ko sluša. Da, ali sam rođena 21.12. tako da... To je kao da si 2008. dobro. A onda sam u Beču bila među njih tako 100, bila sam ponekad 102, 65. To su dakle devojčice koje su skoro 2 godine starije od tebe, koje su izuzetno dosta jače onda u tom uzrastu, to je velika razlika. Da, tada sam 2017. bila na primjer 65-a, tipa 80-a, 100-a i sve tako se vrtelo između tih mesta. Onda sam došla na... Onda si se ti ozbiljila umeđu vremenu, rekla ja ću da budem... Da, tako, ja ću da budem, eto tako, među top 10, 15. Ja dođem na državno prvenstvo zimsko u Subotici 2018. godine i odjednom uzem 2 šesta mesta. Šta se umeđu vremenu desilo? Jesi li više radila? Je li se taj neki tvoj prirodni talent, jesu li takmičenja bila slabija? Pa mislim da sam možda malo se uzbiljila sa radom, odnosno više sam počela da budem sve više ozbiljnija i ozbiljnija i mislila... Dakle, nije bilo ono preskakanja treninga? Da, nije bilo preskakanja treninga i kad sam trenirala, trenirala sam najjače što mogu. Davala si dakle svoj maksimum. Da, maksimum. I to je bilo 2018. Da, na zimskom državnom prvenstvu. Dobro. I onda se, dobro, nećemo sad sva tvoja takmičenja nabrajati, to ćemo nešto kasnije pomenuti zbog čega si zapravo bila sportista, jesi sportista godine za 2018. u Valjevu. Dakle, sada si u plivačkom klubu Lako Lubara u Lazarevcu, je li tako? Zašto, kako? Pa prešla sam otprilike u aprilu i ja sam u taj klub prešla zbog jačih treninga. Prvo što sam tu imala isto jake, jako, kako kažem, decu s kojima sam mogla da treniram. Konkurencija, dobro. A još sam prešla i zbog štafete, 4x50, jer su sve, oni su imali sve, i leđašicu, i prsašicu, i delfinašicu. Misliš ovde u Valjevu? Ne, ne, tamo u Lako Lubari. Ali nisu imali nekoga koji će da im prva kralova u štafeti. A ti si najbolja u kralu? Ja sam bila, da, ja sam bila jako dobra u kralu i ja sam mislila da mi možemo da uzmemo neku medalju u štafeti ukoliko se ja potrudim i zato sam ja većinom prešla i zbog te štafete.
nakon tih mjesec dana... Drugari su okej, okay, tamo i ovamo. Da, drugari su dobri, drugari su ekstra, da, baš da. Je dobra. Pa jesi li dobila nešto na kvalitetu treninga i to što si očekivala? Jesam. Da popraviš svoje rezultate i Jesam. Vremena? Dobila sam to da sam nakon mjesec dana u maju, 25. 26. maja, na takmičenju u Banja Luci. Pričamo o ovoj da. Ili prošle godine? Da, znam, prošle godine. Prošla godina da, maja, da, govorim, tako, dobro. Da. Prošle godine u maju oborila državni rekord za devojčice do 11 godina na 1500 metara kraor na velikom bazenu. Nakon toga državno prvenstvo u julu mesecu gdje sam uzela zlato na 200 metara kraor. Onda na 400 metara kraor sam uzela srebra i na 4x50 metara štafeti sam isto uzela srebra sa tim mojim drugaricama. Ali da kažem da su to sve državna takmičenja i prvenstva, ali tako najvišeg nivoa zapravo. Da, to je najviši nivo. Nema iznad nema, ništa, to da, je to. Da, nema više ništa iznad njih. Onda sam isto prošle godine ponovo borila jedan državni rekord u decembru mjesecu na 1500 metara kraor na malim bazenima na 25-metarskom do 11 godina i postala prvak države u akvatonu. Ah, pa boga mi, i akvaton i plivanje. Evo, da. Ovo su neke fotografije pa sam se ja malo zagledala koje si nam ti ovako prosledila sa tvojih takmičenja. Ono što me zanima sada, plivački klub La Kolubara, rekla si bolji su trenzi, jači, intenzivniji. Na čemu više radiš? Kako si zapravo postigla te rezultate, s obzirom na to da si šesti razred? Pa, većinom je više rad zato što imam više treninga. Sad imam trening kada je pripremni period, na primjer, kad smo na raspusu, kad smo imali to za državno, 5 puta ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak i subotom i nedjeljom 2 puta, znači ujutro i uveče. Onda sam počela jače treninge da imam od 2 sata, ne sat i po, i više sam počela da radim, da se trudim. Jače ideš bilo, u teretanu, je li tako? Da, ponedjeljak, srijeda, petak, tako. Plus na sve to? Da. Ideš u Velike Crljene, je li tako? Da, tu putujem svaki dan. To ti je sad problem malo ili ne? Kako se snalaziš? Pa, većinom mi to dosta vremena oduzima. To mi oduzima oko 5 sati uopšteno. Tokom sednice? Pa da, ne, 5 sati inače u danu. Da odeš i da se vratiš ili sa treningom? Da, sa treningom uopšteno. I to mi jako puno oduzima, ali nekako mogu sve da uskladim. Mogu da uskladim i druženje, učenje, sve. To ti je kao jedno radno vreme, otprilike. Pa da, otprilike tako nešto. Pa kako stigneš da uskladiš i školu i da stigneš da naučiš, pa moraš se družiti malo i sa drugarima, pretpostavljam? Pa, na primjer, sada kad sam prva smena, ja ustanem, ono, umijem si sve to i kad odem u školu i kad završim, dođem kući. Škola traje do nekih 21, tako? Da, prilike. Kada imam 6 časova do 1 i 10, kada imam 5 do 12 i 20. To dolazim kući, pravim pauzu oko pola sata, malo da se odmorim i onda uzimam da učim. Znači, uradim sve što sam imala domaći iz matematike, srpsko, geografije i tako. Da kažemo da imaš prosek 5.0? Da. Tako. Dobra. Onda, nakon toga, kad sam druga smena, na primjer, učim prepodne. Dobro. A onda sve tako radim. I onda tih par sati učenja i pravac Veliki Crljeni, ili tako? Da. A ponekad se malo i družim, pričam, igram se na kompjuteru sa drugarima, pričamo i tako. Dobro. Jesu teški treninzi? Da. A? Jako. Izdržavaš? Izdržavam. Bude to onako baš naporno, jel da? Da, bude naporno još u zimskom periodu kada je vode, na primjer, 31 stepen. Ali ti ideš samo i leti i zimi jer prosto treniraš tamo za taj klub. Da, ti nemaš uopšte opcije da odmoriš preko leta malo koristeći bazene u petni. Samo imam sada neki kao ovo. Ne možeš da dobiješ recimo neki program plivanja koje treba da odradiš, pa da to možda odradiš? Pa, mogu, ali to nikad ne može da bude isto kada ja radim sama i kada ja radim sa mojim trenerom. Imaš ženskog trenera, ali tako? Pa u teretani ženskog, ovako inače. U plivanju je muškog i ženskog. I kako izgleda u teretani? Smiješ, možeš? Pa mogu. Mogu sve. Sve stigneš? Da. Boga mi, kada mi je nešto baš malo teže, onda mi da malo mi spusti kilaže ili tako nešto. Evo, rekoh da si prošle godine, odnosno izabrana si za sportistkinju grada Valjeva za 2018. godinu. Neke rezultate možda si nabrojala, ali evo, voljela bih da kažeš
šta je to što si sve osvojila u prošle godine, zbog čega si evo najbolja sportski nagrada? Pa najbolja sportski nagrada Valjeva sam iz razloga što sam uzela te medalje na državnom, što sam uzela iz akvatrona te medalje, zato što sam oborila te državne, ta tri državna rekorda. Dva državna, da, dva. Mislim, u prošle godine dva, ali sada treći. Što smo rekli, 1500 metara? 1500 metara kralu na velikim bazenima, 1500 metara kralu na malim bazenima do 11 godina. Imam jedan sada koji sam oborila. A šta si oborila ove godine? Isto na 1500 metara kral, samo do 12 godina. Dobro, za koliko ti je preplivaš ovo 1500 metara? Baš me zanima. Pa, prvi put sam plivala na velikom bazenu 21 minut 18 sekundi. A onda sam plivala na malom bazenu 19 minuta i 52 sekunde. I nakon toga sam plivala na velikom ove godine 19 minuta i 32 sekunde. Može li to bolje? Može. Može sada. Znači, očekujemo. Očekujemo još jedan državni rekord. U ovoj ili narednoj godini? U ovoj godini. U ovoj godini. Na malom bazenu. Aha, dobro. To su odvojeno kad računa mali i veliki bazen? Da, mali bazen 25 metara, dok je veliki 50. Dobro, tu se gubi ono vreme na okretanje. Da, jer na malom imaš, na primjer, imaš na malom na 1560 okreta, dok tamo imaš na velikom 30. A se dobije ili gubi vreme na okretu? Dobije. A dobije. Ali kada si jak i kada znaš baš dobro da ga uradiš. Kakva si ti sa tehnikom u plivanju? Pa, s tehnikom sam... Si više tehničar ili možda na snagu? Pa na brzinu, na noge. Ne mogu ništa na ruke da plivam. Dobro, pa tek ćeš u šesti razred, imaš 12 godina, rasteš u ozbiljnu plivačicu, je li tako? Da. Tek ćemo o tebi da pričamo. Poslednja takmičenja bila su sada državno prvenstvo i kadetsko juniorsko. Imala je kadetsko prvenstvo državno, to je državno kadetsko prvenstvo i sada apsolutno juniorsko državno. Na kadetskom u Kruševcu sam popravila sve moje rezultate. Inače, prijela sa 2006. godištem, devojčicama koje su od mene... Da, podsjetimo da su starije dve godine. Od mene skoro dve godine. Prijela sam sa njima. Važno je što sam... Nisi osvojila tu neku medalju? Ne. Dobro. Ali sam bila među top 3 u svemu u mom godištu. Na 400 kral, druga na 800, druga na 200, treća. Na 200 leđa sam isto bila treća. Ajde, pomozi mi. Osvajala si znači drugo, treće mesto, ali nisi osvojila sve ukupno neku medalju. Da, ovako sam inače bila među svojim godištem. S devojčicama koje su sve skoro starije godinu dana od mene. Dobro. Imala sam na juniorskom apsolutnom sam sada išla i tu sam uzela i sve rezultate. To je u Kragujevcu bilo. Prvo u Kruševcu, ovo sada u Kragujevcu. Tu sam popravila sve rezultate. Plivala sam 200 kral sekund brže, 100 leđa 2 sekunde. Bukvalno sam sve rezultate popravila. O čemu razmišljaš dok plivaš? Živo me zanima. Znam da je naporno, posebno kada daješ i poslednji atom snage iz sebe. Pa kad plivam ovako... Šta ti motiviš? O čemu misliš? Nije, mislim, zgodno. Pa kad plivam ovako stotke, pedesetke, tu većinom ne mislim. Tu samo plivam. Mislim da što jače ispravam. A razmišljaš li bar o radu svog tela? Da li je to maksimum? Ništa. Ne, samo razmišljam da što pre ispravam, što bolje. A kad plivam ona 200, 400, 800, 1000 i po duže distance, pevam. Pevaš? Da li ti to troši snagu dodatno? Ne, ali ovako pevam u sebi, u glavi. A u sebi mislim. Koju pesmu najčešće pevaš? Šta stignem? Šta stignem? Šta ti padne na pamet? Šta si poslednje čula? Tako, šta sam poslednje, da. Dobro. Tako. Aha, evo, to si me sad potpuno ovako iznenadila. Pa da, tako mi je najlakše nešto, tako mi se najbrže završi. Dobro, i tako si najskoncentrisanija, razmišljaš o konkurenciji, gde se ko nalazi, ne gledaš u vodi gde je ko odnosi na tebe. Ponekad pogledam, ponekad, ali ne baš često. Evo, takmičenja koja te sad očekuju, to su takmičenja koja su bila sad, zevaš mi malo, jel da, ustala si rano, bila si, verujem, i juče na treningu do kasno uveče, ili si bila na tešnjivskim večerima? Juče sam bila kući. A nisi bila kući? Da, jer sad imam pauzu sa treninzima do 19. dve nedelje.
Dobro, onda su tešnjanske večeri u pitanju, pretpostavljam. Dobro, i treba da se opustiš malo, raspust je. Koja su neka tvoja očekivanja, odnosno koja su takmičenja u narednom periodu koja te očekuje? Pa u oktobru imam baš dosta takmičenja. Onda u septembru... Kad kreću pripreme uopšte? 19. augusta do 1. septembra je samo nekako zagrevanje. Da se malo zagrevamo za taj jako pripremni period. I onda od septembra počinju ubitačni treninzi. I škola i treninzi. I škola i treninzi. Biće zevanja, vidim ja. Reci mi koja su to takmičenja, šta si mi počela si? Pa u oktobru ne znam baš koje su mi takmičenja, ali znam da ima baš jakih. Biće još državnih takmičenja i to? Biće tek je državno sledeće godine u martu. Dakle, za ovu godinu si odradila... Da, svoje državno, jer imam sada juniorsku, apsolutno zimsku, u decembru tek, gde hoću da obaram državni rekord. Stalno neki rekord da obareš, pa šta da se radi? Tako je. Evo, reci mi, molim te, ove medalje i pehar na stolu što stoje. Da. Evo, verujem da si izdvojila kao možda najzanimljivija neka takmičenja ili... Pa da. Ajde, reci mi. Pa to... O čemu se radi, koja su takmičenja? Na primjer, to u Mađarskoj, što sam... To je bilo prejako takmičenje. Dolazio je jedan od najjačih plivača, jedna devojčica koja pliva najbolje 400 km na svetu. I u Evropi, naravno, na svetu i u Evropi. Ona je dolazila i ja sam tu uzela drugo mesto. A ona? Ona je uzela prvo. Prvo. Dobro, ti odmah iza nje. Pa eto tebe ovaj najbolje sve. 30 sekundi iza nje, ali sve jedno. Nema veze. Uzela. I to je dve sa državnog. Imala sam još jednu koja se naravno ovaj deo ovde uzeo i polomio. Pokidalo se. Da, ovako se polomio. Zato nisi okačila oko vrata. Da, jer je ne. Više, ne. Ovaj deo ovako ovde od trakice izdvoje. Dobro, to će neko već da ti sredi. Popravi pehar? Pehar iz Banja Luke. Zašto ti je on drag? Pa, zato što mi je to jedan od tih pehara koji mi je jako, kad sam pobedila, to je kad sam oborila državni, to je bilo tada. Prvi put ili? Ne, to je bilo taj treći put, ali sve jedno mi je jako drag jer sam tu uzela 5 medalja. Koje su druge medalje bile? Međunarodno takmičenje, ili? Da, dolazilo je i Turska, i Mađarska, i Makedonija. Bukvalno dosta država baš dolazilo. I ja sam tu uzela 4 zlata i 2 srebra. I jednu broncu. Maša, svaka tebi čast. Evo neka tvoja očekivanja. Ajde, kažemo, naredni period, ali možda nešto više u nekom plivačkoj karijeri me zanima. Pa držam sada... Vidiš li sebe kao možda neku svetsku... Da, vidim sebe. Vidim sebe da ću možda otići na neke evropske olimpijske igre ili tako nešto, ili na prave olimpijske igre. Očekujem to od sebe. Ima li država sluha za tebe? Imaju li te u vidu? Daju li ti podršku? Da, kažem, ovo sve što ideš sada, što radiš manje više, eto, tvoji roditelji podržavaju ili tako, finansiraju? Pa da, oni to većinom i trener i drugari me podržavaju. Neki drugari sa privanja, da, dosta njih. Mislim, sa privanja skoro svi, ali ovako u škori retko ko. Ljubom greveći, no. Dobro, deca su, to je taj uzrast, ali sve u svemu verujem da su to ipak dobri drugari. Da. Imam najbolje drugarice koje me podržavaju i još dva najbolje druga koje me uvek podržavaju. Dobro, u životu je uvek tako. Imaš one najbolje prijatelje oko sebe, ostali su svi ovako drugari. Maša, hvala ti na gostovanju u jutarnjem programu. Ovaj razgovor sa tobom onako baš proleteo i termin smo progurali, ali nema veze. Slatko si društvo bila interesantna i uspešna. Sve čestitke za dosadašnje uspehe i iskrene želje da zaista ostvariš sve to što si poželjela i da stigneš i na neku olimpijadu, da budeš i svetski prvak, da obaraš rekorde i da nam opet dođeš tako slatka i nasmijena. Malo i da zevaš, jutro njim nema. Hvala ti na gostovanju. Drugi put. Evo, bila je ova slatka Maša sa njenim loknicama, Maša Cvetković, dakle, sportistkinja grada Valjeva za 2018. godinu.